Razmišljam o tome i ne mogu da spavam, čak mi je danas i pozlilo o tome koliki su ljudi lažovi i koliko u stvari, kunem ti se, nema nikakvog značaja, a zbog koga mi je danas pozlilo, nećete nikad pogoditi. Zbog Beksa. Šta je Beks? Isporuka pošiljki. Naime, neki paket vezan za moj posao koji mi je potreban i koji sam čekala da se napravi jedno 3 meseca, je trebao da stigne sa jednog kraja grada na drugi. Poslat je 23. juna. Sada je 1. jul i evo već 8 dana nema paketa. A ono što je interesantno u celoj priči, nema veze što nema paketa, jer što ja svaki dan zovem službu Beksa i svaki dan neki operater meni obećava da će mi rešiti problem. 4 puta dnevno zovem i kažem, ukoliko je paket težak, ostavila sam pare dole kod obezbeđenja, ostavite paket dole kod obezbeđenja. Ali ne vredi, zato što Beks radi šta? Laže, rođaci, laže. Kažem ja danas ženi, reko, dajte mi adresu magacina, idem u magacin. Htela sam da odem u magacin, da se kolima zabijem tamo u one što isporučuju i u kamion, jer više svaki dan po 5 puta me lažu. Evo krenuo je, evo uzeli su. Pa onda taj neki koji treba da donese umesto, pošto u paketu je 3 paketa, ponese 1. I ja kažem, dobro, isporučite mi 1. A ne mogu da ti isporučim 1. Pa reko, što me zoveš onda? Pa ne znam što te zovem. Onda danas zovem ženu, reko, zovite predamno magacin. Da, evo kao sad sam ja zvala i supervizora, on je rekao danas između 5 i 6. Ja reko, kunete se, kunem se, kleli ste se danas, juče, prekjuče, kleli ste se prošle nedelje 6 puta i šta to govori? Da ste vi toliko neozbiljna firma i da vama toliko nije stalo do svojih klijenata, jednostavno nas boli uvo. Kao odmori su, pa nemamo. Ja kažem, ok, ako su odmori, idem ja u magacin. Dobro, onda platite poštarinu. Neću da platim poštarinu za nešto što mi nisi isporučio na adresu. Isporuči mi na adresu, ne moraš da tegliš do stana, ostavi dole kod čuvara, ja ću tegliti. I sad evo ovako javno ću reći vama svima da sam mislila da je pošta najgora, ali ipak je Beks najgori. I poručila sam takođe nešto za čitanje knjige uveče, da ne palim lampu, da ne budim malog, nešto što stavite na listove od knjige. I zove me žena iz Beksa i kaže, pa hoćete da dođete vi u Belville po to? Kao, mi nemamo isporuku. Rekao, da dođem i da platim poštarinu, jel tako? Pa da, kao. Znači ja moram da sedam u kola, da idem do Belvilla, da tražim parking, da platim parking i da platim vama poštarinu. Da li ste vi skrenuli s umom? Onaj ko u Srbiji prvi bude otvorio ozbiljnu službu za isporuku paketa, taj će da se obogati. Ko bude imao profesionalne ljude, ko bude dao normalne plate, da neko želi da vam se popne u stan i da vam isporuči, taj će biti ne milijarder, bilioner, ali takvog nema. Tako da, preporuka od srca, a ja ću vidjeti sa advokatom šta da radim, jer ja zbog ovo kašnjenja od 8 dana gubim nenormalno novca, pošto rekla sam vam da je u pitanju paket s posla. Šta da radim? Ajde, šta biste vi radili? Da li da im izveknemo jednu tužbicu?